Teren Dragana je spremna, crni talas utapanja u kom je život od početka godine izgubilo 9 mladih osoba, od kojih je 6 maloletno, nastavljen je i za vikend, kada se svojom braćom 30-godišnji mladić Spas od Vrčina potražio u Krajkovačkom jezeru kod Niša, iz kog više nije izašao. Statistika pokazuje da polovina mladih i ne zna da pliva. Šta je još uzrok za letnje utapanje i koji su savjeti koje treba da poštujemo na kupalištima? Pitamo Draganu i njenog sagovornika. Dragana, izvoli. Dobro jutro, Sara, pa tebi i naravno svim našim gledalcima. Upravo tako, statistika kaže da deca mlađe od 6 godina ne smeju bukvalno ni sekund da budu bez nadzora roditelja na bilo kom od kupališta, jer je toliko dovoljno da dođe do tragedije, dok osobe do 30 godina, više od polovine, ili su slabi plivači ili su u potpunosti neplivači. Da li je to tačno i kako vi komentarišete tu statistiku? Ovoga jutra pitamo Dragana Kerkeza, a ono što ću vas još pitati jeste i šta je ono što moramo da poštujemo na kupalištima. Dobro jutro, za neke možda i dobar dan, za sve vas koji ste rano ustali, svi u studiju, gospodin Sarapa, verovatno i on je poranije dobro. Ispred udruženja Spasi se vode Srbije, pozdravljam vas i kažem da i vaši statistički podaci su skloni korekciji. U kom smislu? Korekcije je zato što, primjer, na objektima tipa bazena i svih ostalih objekta, postoji čak i kućni red je pravilo da deca ispod 12 godina starosti ne mogu biti samostalno u bazenu, već u pratnji nekog roditelja, staraoca, pratioca i tome slično. Znači, granica od 6 godina uopšte nije mera. Što tiče drugog vaše podatka, to je da polovina, čini mi se, ste rekli, osoba ispod 30 godina ne zna pliva, frapantan podatak, poražavajući za plivanje, koji je jedan divan, predivan sport, što bi zaista nije dobro da se tako nešto dešava i nije dobro da imamo toliko i velike brojne plivača. Ako pričamo o Beogradu, gde postoji zaista dobra i dobra infrastruktura, bazena i svega ostalog, nema razloga da se taj procenat bude tu u velikoj meri izražen. Šta je ono što moramo da poštujemo na kupalištima? Koje su to pravila kako ne bi došlo do tragedije? Znate kako, do problema, eventualno, ne daj Bože, utapanje i tome slično, dolazi kako se neke stvari ne ispuštuju. To su reći, na primjer, 3 najbitnije stvari. Poštovanje pravila, pravila bezbednosti na kupalištu, poštovanje kućnog reda i jedan možda i najbitniji razlog, možda onog momenta kad uđete u vodu, dolazi do poznatog pravila, to je precenjivanje svojih sposobnosti. Tu se zaista dešava onda problem, jer onda niste svesni šta radite, precenili ste sebe, da li ste predstavili sebe u pogledu snage, u pogledu svojih plivačkih veština, u pogledu razdaljene udaljenosti, dokle ste došli, dokle možete da idete. Jednostavno, to su neki elementi koji, ukoliko ih ne ispoštujete, dolazi do problema. Koji su najčešći uzroci za utapanje, s obzirom na to da imamo i dosta neuređenih kupališta, pa da li su ljudi svesni rizika kojim se izlažu? Kada pričamo o razlozima utapanja, pod broj 1, a pod broj 2, pod pitanje ovo vaše je bilo šta se dešava na uređenim kupalištima, moj odgovor na vaše pitanje bi možda neki kontrapitanje. Na uređenim kupalištima nemate šta da tražite. Jednostavno, znate, tu nemate uslova, nemate ničeg što je potrebno da bi za vaša bezbednost, jednostavno tu ne trebate biti. A kad se tiče utapanja, kao što sam rekao malo pre, u 99% slučajeva je precenjivanje svojih sposobnosti. Ne poznajete teren, ako pišemo o otvorenim vodama, jel? Ne poznajete teren, ne poznajete dubinu, ne poznajete ništa što se dešavalo u tom terenu juče, prekjuče ili bilo koji drugi dan. Jednostavno, nemate šta tražiti na takvim mestima. Hvala vam puno na ovom razgovoru i ovim korisnim informacijama i upravo tako. Treba voditi računa tamo gde nema spasilaca, nema potrebe ni da ulazimo u vodu jer nije bezbedno, a na kraju krajeva ukoliko ne poštujemo sva ova pravila, izlažemo prvenstveno sebe opasnosti, a onda i osobu koja želi da nas spasi, a videli smo u mnogo slučajeva da upravo i ti spasioci završe tragično. Toliko o ovom javljanju, Sarapa. Hvala ti, Dragana, na ovim informacijama, korisno za sve naše gledalce u ovim vrelim danima i naravno kad idete na kupalište, samo tamo gde je omeđeno, obeleženo i gde ima spasioca.